u ovoj jednoj lepoj novogodišnjoj emisiji dočekujemo jednu divnu, ali zaista divnu gošću. I zašto još volim ovu našu emisiju? Zato što imam priliku da vidim ljude koje stvarno negde cenim i poštujem, a u ovoj brzini života nemam priliku tako često da ih viđam. Mogu da kažem da je ona veoma svestrana. Pre svega je znate kao glumicu, ali je ona mnogo više od toga. Umesto ja da pričam, s njom ću tokom razgovora. Mislim da je nisam vidjela, mislim ne, znam da kad sam vidjela posljednji put, ali mislim da se znamo, ali onda će mi isto reći preko 25 godina, pred 2-3 godine. Vjera Vujović. Kako biraš? Joj, uvek srce. Uvek srce, dobro mi došla. Hvala što si me pozvala. Vjera, jao, majko mila, sad kad sam krenula da razmišljam koliko se znamo, to mi je tako zazvučalo. Vječnost. Vječnost, bukvalno, kako si. Ali si ista. Znači, sad kad sam te malo pre vidjela, kad si došla, ti si meni ista od kako te znam. E pa hvala ti mnogo. Devojčurak, onako, tamne kose, ništa, ja znam šta ti radiš. Ko mi kaže? Pa, dobro, pusti ti mene. Konzervisana Nataša. Ne, ali stvarno, ja tebe od kada znam, ista si. Pa, mnogo ti hvala. Da. Kako kaže Coco Chanel? Kako? Sa 20 imate lice koje vam je dala priroda, sa 30 ono što prilepi život, a sa 50, sa 50 onako kako zaslužujete. I potpuno je u pravu. Ali stvarno, kako zaslužuješ, ali koliko se trudiš i vodiš računa, ima i toga. Pa to je isto zasluga. Uopšte ne vodim računa, ništa, ne stižem da vodim računa, ne stižem da se negujem. E, zato što radiš mnogo, tako, ali to ima veze. Znači, tebe radi taj tvoj, u stvari ispunjava. To je istina. Da. Ajde pored glume. Pričat ćemo i o kolu sreće, i o predstavama i o svemu. Ali sam fascinirana od kako se nismo videle šta si ti sve postigla u životu. I koliko si, znala smo da si svestrana, ali negdje si iskoristila i svoje znanje i umeće i bavljanje kulturom. A to mi je lepo. Možemo da kažemo to na početku, to mi je najlepše. Za Vukovu nagradu i za sve što radiš inače za Srbiju u kulturnom smislu. Negde trudi se, i ja verujem da je to moguće, da menjaš imidž Srbije u svetu upravo kroz našu kulturu i zahvaljujući našoj kulturi. To rade svi srpski umetnici koji gostuju u inostranstvu i ovde koji delaju u Srbiji i svojim radom pronose slavu Srbije. Jeste, a ovo sad je ovo skromno, ali ti radiš malo više. Dobila si Vukovu nagradu. Jesam i... Evo, da kažemo ljudima šta je to, pošto možda neko ima i ko nije upućen i ne zna zašto si je dobila. Pa ja cenim da sam dobila za sinergiju svog umetničkog i naučnog rada. I naučnog rada, čisto da znate. Da, ja sam se bavila kulturnom diplomatijom, u praktičnom istraživanju i zaista uradila sam doktorat i monografija koja se zove Kulturna diplomatija u službi Srbije. Izašla je prošle godine u izdanju Instituta za političke studije. To mi je osobita čast. Pa kako ne? Eto, pošto smo u ovoj emisiji, da kažem da jedan deo javne diplomatije predstavlja, osim Twitter diplomatije, joga diplomatije. Ma nije valjda. Da, značajan deo zauzima i gastrodiplomatija. I gastrodiplomatija. Evo ovdje nam je slike, jel tako? Da, sa čarobnim profesorom Darkom Tanaskovićem. Gde si dobila nagrada. Znači, i sarme su deo diplomatije. Tako je, samo da ih upotrebimo na pravi način. Pravi način, zato smo upravo ovde, upravo to. Da, kroz gastronomiju malo i neke prave vrednosti poturimo ljudima. Hoćemo do kuhinje kad smo već kod sarmi. Nećemo praviti sarme, danas nešto slatko. Slatko. Vjera moja, da li si ti, to te nikad nisam ni pitala, niti znam, uopšte neko ko voli kuhinju, ko se njome bavi ili je baš i ne ljubiš mnogo? Pa ja kuvam kampanjski, ali korona je od mene napravila jednu veliku kuvaricu. Je li tebe? Tako je. Ali toliko sam ponosna kad nešto napravim, onda tako nosim mojim komšijama i tako bliže po getu. Po Dorćolu i najviše mi znači kad me neko kao kuvaricu pohvali. Pošto sam ja puno putovala u svetu, onda tako donesem neke recepte pa to pravim i onda moj brat kaže mi uopšte ne znamo da li je to pravi recept, mi ti se divimo. A uopšte kaže mi ti se divimo pošto si nas udostojila da nam nešto skuvaš. A sad da li je pravo ili nije ni ne znaju. Tako da eto, ali ja danas vam neću praviti nikakav recept iz Gruzije, Libana, iz Koreje, nego ćemo nešto onako slatko
novogodišnje, jer toliko nam je potrebna Dolce Vita. O, da. Sladak život. Jest. Tako da, stvarno jeste. Takvo vreme došlo da svaka sitnica veseli i svaka igrica i bilo šta. A kad smo kod Dorčela, moram samo da kažem kakvu terasu videla sam na Instagramu imaš. Jeste. Uvek hukam za tako velikom terasom sa predivnim pogledom. Na kao iz Hičkokovog filma Prozor u dvorište. Jednom ćemo da dođemo da snimamo na terasi. Na terasi. I da ja kuvam. I da ti kuvaš. Da. Pa što si rekla? Dogovoreno. Ali možda slobodno nešto iz sveta da ne možemo da provalimo. Tako, da ne znate da li je uspelo ili ne. Da li iz Gruzije ili iz Koreje, kao sve jedno. E, dakle, nešto slatko danas, novogodišnji kolačić. Jeste. Evo, vi ste mi pripremili sve sve. Ako ti treba pomoć, mi ćemo da uskočimo. Da, evo ovako. Prvo nam treba... Za koru? Tako je. Dobro. A, kako Tamara brzo radi. Odmah je našla na Instagramu fotku terase. Evo je. E, to je samo deo. Jeste, da. Divni gosti. Rada Đuričin, Ljuša Ristić, Danka. Predivno. Slikar Dragan Stojkov, Pilo, Vesna Jugović, Macura. Pa vi baš znate da uživate. Jeste. Lako. Evo, a ovde stavljamo 200 grama putera. Mhm. Hoćeš ti da mi pomažeš ili ja? Hoću. A ja ću da dodajem, može. Da dodajem čokoladu. Koliko? Ovde je 100 grama čokolade. 100 grama. Istopljene. Mhm. Šta je ovo? Evo ga. Pogledaj, molim te. Žena koja traže ključeve u torbi, napravljen je spomenik. Pa gde je ovo? To je negde daleko, negde u inostranstvu, zaboravila sam. Fantastično, čak su i spomenik tome napravili. Da, pa da. Ali to je stvarno tako. Moj muž, kada treba nešto da uzme iz moje torbe, oznaju se i 1000 voda. I da kraju sam okružen, ne mogu da nađem. Ali ja sam jednom upala u kontejner, pošto sam greškom bacila ključeve, čuvene te ključeve, tako da ne znam šta je gore. Si ušla u kontejner da tražiš? Pa morala sam. A tamo su ispraznili što je gore. A pa nisam ni uspela da se bar s razlogom. Neki nepoznati mladić mi je dao onu lopovsku da se ja popnem. Nije hteo, naravno. To je bio džentlomen kao pomogao. Da, da bio džentlomen kao pomogao. A ja onako skockana, ne kažem, ključeve sam ubacila. Znači nije uskočio, ali podmetnuo bar eto ruke. I to je nešto. I to je nešto. Bio je sa mnom dok nisam iščupala. Jel bio? Da vidi da li ćeš da izađeš uopšte. Da, i više ga nikad nisam strah. Ili on tebe video pa te zaobišao u velikom luku. Joj, strašno. Aj, dobro, posle čokolade. Čekaj, to mora da se sad umuti. Da bih ja dodavala. Šta ti to što će biti sledeće? Ovo je 100 grama šećera u prahu. U prahu. Može? Može. Čekaj sad da ne leti okolo, prvo ću ga malo smućkamo. To. Inače, jel, voliš kad su prazni, sad da li je nova godina, Božić, slave? Ja obožavam, obožavam. I ja. E sad, dva jajeta, dva žumanca, ne dva jajeta. Samo žumanca? Samo dva žumanca. Dva žumanca, to je dobro. E sada, ovo je... Mleveni badem. Dobra ti je kora. 50 grama. Ovde je manje, da. Mlevenog badema. Znači čokolada, badem. Još nešto ide? E, sada ide 380 grama brašna. Oho, to neću moći posle baš mikserom. Polako, dodat ćemo. Ajde. A kad ne bude mogla, ja ću da vadim pa da pređemo na ruke. A šta ti je to? Ovo je 20 grama. Kakao. Umuljaj. Pa može, nije da ne može. Da, može. Imaš nadimak? Imam mnogo nadimaka. Kao, na primer? E pa to sam napisala u jednoj knjizi. Popisala sam sve svoje nadimke. Jel jesi? Da. Ali to piše da najviše volim da me zovu Veki. Veki? Da. Ali to me u stvari jako malo ljudi zove. Tako me se ove majka. Mama, pa da. Da. Inače, zanimljiva je jako informacija. Oćemo sada pređemo na ruke. Da, kad si upisala glumu, ti mi reci koliko je tačno. Da. Da se tata jako ljutio. Tata je pedijatar, lekar, dakle, i misli da to nije baš neko zanimanje. Tako je, moj otac misli. I danas misli. I danas misli. I danas, posle svega što si postigla. Jedini pravi poziv, lekarski poziv, jer tu čovek pomaže i human je do kraja.
Sve ostalo moj otac ne priznaje. Ne priznaje. Iako si pomogla da se u svetu malo doprinese lepšom imidžu Srbije i sve to... Ne, nije to ništa tako važno kao što je važno... Pomoći čoveku. Čekaj, ovo je jako teško. Čekaj. Evo ga. Ali ponosan kad te gleda. Pa ponosan, da. Ali ja sam zafrkavala mog tatu. Pa što kažem, evo tata, ipak sam i ja doktorka. Eto, da, molim lepo. E, sad ćemo da napravimo... Jao, ja nisam skinula prsten. A dobro, to se vrlo brzo i lako u stvari sjedine. Jeste, deluje samo da je komplikovano. Jao, je li ovo tata? Tamara svaka čast, svaki put nam. Da, to je moj najdraži jedini otac, naravno. Mio Pavire, Ogi, 80 godina ima, divno. 82. 82, a to je bilo pre još, aha. Jeste. E, baš lepo. Gde žive oni, mama i tata? U Podgorici. U Podgorici su? U Podgorici, da. Sad sam baš bila da ih vidim. E, pa evo, pozdravljamo vas. Evo, Vlada i vaša divna Vjera. Nije lekar, ali je odlična. E, jel te gledala i u Kolu sreće? Da, svaku večer Kolu sreće. Da, gledaju, gledaju. Ao, ja nisam skinula prsten, ali eto. Nema veze. Šta da radimo? Malo ćete samo osjeti čokolade. Da. E, sada ćemo ovo da istanjimo. Dobro. Hoćemo da već... Hoćemo. Pravimo one. Pravimo. Može. Pravimo. Sad vi uzmite čaša ako nemate baš ovakve modlice. Naravno. E, ovde ste, ovde si sa Radom Đuričin i ovde baš i ličite. A, to smo kao Coco Chanel. Da, da. To je predstava koju igramo u domu Jevrema Grujića, prvom privatnom muzeju u Srbiji, pored atelja 212. U stvari, atelja 212 je i napravljen na njihovom vinogradu. A jel? Da. Zamisli. Vidi kakve informacije nam daješ, zanimljiva. Da, da. A u domu Jevrema Grujića igramo još jednu predstavu, Marija Bergam i ja. Dobro. Koja se zove Dve žene i jedan rat. O velikim humanitarkama iz doba Prvog svjetskog rata, Amerikanki Mabel Grujić i njenoj prijateljici. Evo, tu možemo da vidimo. Jeste, tako je. Jeleni Lozanić. Reci mi, sad neko ko se zainteresuo i želi da pogleda, je li može da nađe datume kad se igraju? Naravno, naravno. Na tickets.com. Tickets.com. Da, na ticketsu. Igrali smo u Parizu, Rada Đuričin i ja, pa ćemo sada da idemo... Na proleću je Marija i ja u Parizu, u naš kulturni centar, da. A eto, mi smo pozvane i u Kinu i u Italiju. Tamo će da izađe moj tekst Mala crna haljina oko Coco Chanel na 5 jezika, između ostalog i na kineskom. Nije valjda. Ko je? Svaka čast. Evo, stvarno, kad vidite ovako svestrano stvorenje, vam je lina te slušati i stvarno uživamo. E? Je najvažnije da sam ja kuvarica. Trenutno. Za sada je vrlo uspešna, da ti kažem, Jera. Za sada si vrlo uspešna kuvarica. Mislim, posla stičarka, kako god. Da, da, da. Ovo ćemo u drugom setu. U drugoj turi. Da, ne moramo sada. I onda se, naravno, ovo sve ponovo izmesi. A ovo stavljamo u rernu 15 minuta na 175 stepeni. Uf, ni manje, ni više. Stavite 180. Mada, bolje po receptu. Ne, 175, molim vas. Dobro. Sama, 175. Rekla si 15 minuta, ne treba više. E, sada ovde pravimo fil. Fil, za opunjenje to, dobro. Čekaj. Evo, ovo ćemo kasnije već... To ćemo ti i ja da nastavimo. To. Evo, ti... E, zvoli. E, inače, ti si i... A šta je ovo, dakle, ovo? A, to smo Stevan Pijal i ja iz predstave Velika drama. Ja sam igrala u drugoj verziji koja je bila pre nekoliko godina u KPGT-u. A sada, eto, Velika drama. Da, već 14 godina. U Narodnom pozorištu. Da. Svaka čast. Dobro, i u Beogradskom dramskom je dugo trajalo Let iznad kukavičeg gnezda. Jeste, jeste. Sve dok je mogao, da. E, dobro. E, sada fil. Ovde je krem sir. Otprilike 250 ili 250? Da, 250. Onda je ovo kondenzovano mleko koje ćemo pomešati. Sa ovim krem sirom. Tako je. To se može ručno. Sve i treba ručno. I treba. Ok.
Dobro. I onda sve to stavimo u dva već umućena šlaga. Šlag, nije slatka pavlaka, nego šlag. Sviđa mi se. Dobro. A želatin dodaješ kad sve to izmešaš ili može odmah? Može odmah. Može, dobro. Jedno pakovanje želatina. Samo otopljenu vodi, to je to. Da, da. Dobro. Nataša, ti si velika kuvarica postala. A postala moja, vjera. O, izvini. Znaš mi iz vremena kad sam bila samo šmizla. Ako nekad ne možeš da igraš... Znaš čega se sećam, recimo? Ne da igraš, ako ne možeš da vodiš emisiju, ti mene zove. Eto. Ja ću te sa zadovoljstvom odmeniti. Može. Jer ću naučiti još neki recept. Pazi što si rekla. Sigurno, evo, potpisujem. Dobro, imaš crno na belo, mislim, video. Evo ga. Video. Sećam se jedan od... Samo ovo da stavimo u frižider. U frižider, da se malo stegne. Sećam se kad smo bile i ti i ja tako male i šmizle, sedele smo čekajući neku predstavu, neku premijeru, mislim da je bila, i pričale smo o parfemima. To ga sveća kao da je juče bila. A vidim da sad kuvamo samo tako. Jeste. Ja sebe zovem koronarna kuvarica. Koronarna. Mnogi su bili. Pazi, ja sam prvi put svaki dan skoro mesila, znaš ono, hlebo. Jeste, ali tada sam stekla neku rutinu. Da, pa ti je kao ostalo, jel? Neka ti bude, dobro zvuči. Dobro, kad me uhvate 5 dana da snimam kolo sreće, onda možeš misliti kako kuvam. Mogu mi. Ubudite se nešto rano, po ceo dan snimate. Da. Ali dobro. Dobro, ne žalimo se, volimo se. Divno nam je na snimanju. I dobro se, i gleda se serije baš. Da, da, tako da eto. Si zadovoljna. Jest. Ne samo da znamo kako ćeš da podivljaš. Pa evo, već sam počela. Jesi počela? Već sam počela. Dobro. U emitovanju. Pa, no, dobro. A ovo ostalo ne sam da kažem. Privatno je, uopšte nije divlja. Yes. Bar koliko ja znam sad, ne znam, kada što mi tvoj muž rekao. E, to je zanimljivo. Način na koji ste se upoznali bio u avionu, kad si putovala gde? Za Mongoliju. Za Mongoliju. Da. I znate gde se udala? U avionu. Eto. Pa dobro, upoznali smo. Ali ko je pristao da vas... Jao, imamo i tu sliku. Jao, sjajno. Kako ste dospeli? Mislim, ko vas je venčao u avionu? Pa tu nam je i matičarka negde. Pristala da dođe? Da, i sa starog rada. Jel možda Goca? Ne. Miljana. Miljana, a, da, da, da. Naslednica njena. Naslednica njena, da, da. Ti si posla, da, da, da. Da. Jao, i tako je bilo to u avionu. Što je to divno? Jeste. Pa jeste, baš neobično i drugačno. Da. E, da, na kom jeziku pričate? Možeš ti nemaći, tako? Na engleskom, da. Na engleskom, da. Ili nauči nešto srpskog? A, svašta zna. Svašta zna? Svašta zna. Odakle je krenulo? Pišem njegove citate. Ili da? E, inače, ti si prevodila knjige i sa kog jezika sve? Pa sa ruskog i sa francuskog. I sa francuskog. Gde si to naučila? Što bi Rusi rekli, pa puci. Tako usput. Tako usput si naučila da možeš da prevodiš čak? Pa tako se desilo, to je ljubav. Čitala sam Dostojevskog na ruskom i srpskom, Čehova i tako sam samouka. A pazi, pače. Da, da, mnogo ljudi u stvari ne znaju o tebi stvari. Samo te vide kao finu, smernu, neku kulturnu osobu na televiziji koja odlično glumi i to je to, ali ne znaju šta si ti sve. Ali ne, zanimljivo je da sam ja glumila na jezicima koje ne poznajem. Kako si to uspela? Na gruzijskom, na španskom. Dobro, imam sestru koja je profesorka španskog i engleskog i onda me ona muštrala. Da? Jedan video performance koji se zove Esperando al Che, odnosno čekajući Chea, o njegovoj supruzi, a Lady March, Kubanki, drugoj supruzi. I tako smo napravili jedan videofilm uz mene koja sam na sceni. Eto, na španskom. I onda su ljudi mislili da imam neku šizofreniju, jer ja u tom filmu fantastično govorim španski, a ovako ušte ništa ne znam. Ali nešto sam snimala kasnije i na gruzijskom, koji takođe ne znam. Izvini, kako si na gruzijskom? Znači da je španski ti nekaj poznat, čula si ga nekaj. Da, učila sam latinski, govorim francuski, ali na gruzijskom se dobar dan kaže gamar džoba i hvala se kaže madelopt. Madelopt? Madelopt, da. Tako da eto, ali uspela sam nekoliko desetina reči da naučim, sad sam već zaboravila. Dobro, ne čudi me, ali da, svaka čast. Da. Vidi, možda ti nije posao kao tvog tate lekara da samo se pomaže ljudima, ali mislim da ti sad recimo ovim vrlo utičeš na neku omladinu koja gleda i koja shvata da nije sve samo na Instagramu i na Facebooku i u svim tim stvarima, da ima mnogo više što se može postići u životu.
Dobro, svako mora da pronađe svoj put i da beskreno uživa u tome. Ja mislim da je važno uživanje, ali s druge strane ne podilaženje sebi. Nešto što je teško, kasnije će da pokaže rezultate. To stalno govorim. Kao i ovo naše mešanje. I da nam ne zagori ovo. Neće, a rekla si 15 minuta, mada to je tu već negde. Dobro, napravili smo jedno drugo. Da, stavili smo fil. Fil. Imaš ovde već i gotove. Ne moramo ni da čekamo. Da, da. Ovo je televizija, ubrzano živimo, tako da... Da li da vadimo ovaj fil? Koji se malo stegao. Čekaj, taj fil treba da se stavi u dresir. Jeste. Je li ti veliki otvor dole ili mali, kakav je? Pa onako, sad ćete da vidite kad krene da izlazi. Evo ovako. Pa možeš tako ako hoće to sve na fino, a možeš i kašikom da uzmeš i da staviš. Pa možeš, ali znaš šta, nova godina je, treba da inspirišemo naše koleginice domaćice. Tako, kako inače slaviš novu godinu? Pa različito. Nemaš onu tradiciju da sad samo tako i nikako drugačije? Ne, nemam. Nekad sam na nekim toplim destinacijama. Koju pamtiš tako sa putovanja najviše? A, pa Kubu. Kubu. Bila si za novu godinu tamo? Jesam, bilo je božanstveno. Mogu misliti. Oni koji ovako stalno pevaju i plešu. Jeste, pevaju i plešu. Tamo sad situacija baš nije najbolja, ali... Ali šta da se radi? Trenutno nije nigde u stvari. I onda ovo poklopimo. Pravimo te sendviče u stvari. Jeste. Pravimo sendviče, ali... Ali? Evo, ovde je... Aha, za preko. Ti treba kašičica neka? Da. Za čokoladu? Da. Evo, Veki. Da ne bude samo mama da se zove Veki. Evo ga. Jel to ide samo na taj gornji deo? Na gornji, da. To može i da se umoči. Aha, misliš, pa pametno. Vidiš da si praktična? Ja sam jako praktična. Pa vidiš, eto. Ovo ti palo na pamet da je lakše da se... Evo ga. Nego da se kašika tako. Da. A imamo i dekoraciju. Još novogodišnje. Tako je. Evo ga. Odličan ti je keksić, baš mi se sviđa. Permuke. E sad, dekora... Dekoracija nam je u frižir. Sad ću ja da ti... I imamo ovo. I to, dobro. Dekoraciju si pravila od... Bele čokolade. Bele čokolade. Kako imamo divne pahuljice. I to stvarno nije teško. Samo u dresir kesu mali otvori. Možete zvezdice, možete srca, možete jelkice. Sad je... Eto. Imamo i ovo. Ma preslatko. Ma pogledaj što je lepo. Pravo novogodišnje. Slatko. Ćemo ovde? Da, može. Pa prelepo je. Sreća ti nova godina. Imam igricu. Ajde. Ej, ne. Prvo ovde dođi. Probat ćemo, ne brinite i keksiće. Ali pre toga smislili smo vam da pokažemo kako muškarci, u stvari šta im je najbitnije, kako bi oni okitili jelku za novu godinu, a kako bi žene. Šta biraš, hoćeš muškarci da pokažu, oni su zabavniji svakako. Ajde. Ajde, da. Dakle, žene bi to, pošto im je najvažnije kako izgledaju za novogodišnju noć, okitile možda viklerima. Vidiš što se lako kače. Pa bravo, ovo je fenomenalna ideja. U stvari, ako nemaš vremena za ukrašavanje, samo staviš viklere i eto. E, Vjera, a muškarci? A, čekaj da vidimo ovde. Šta je njima najvažnije? Čekaj. Čekaj. Ali to je živa istina. Samo kobaje. I po neko pivo, jel da? Tako je. E,
ovo je za tebe, jedna novogodišnja igrica. Ovo je za mene. A sada imamo po jednu lušu. I ovako, pošto ona ima ovaj deo. Evo, ovo su slatke. Možemo, samo da ovako prebacujemo u čašu ko će više. Aha. Može, navijajte za koga hoćete. Tri, četiri, kreni. Ali vidiš, nisam mudrica. Vidiš kako kad si alav, izađe ti na nos. I sad smo nerešeno. Sad smo nerešeno. Nema veze, zabavile smo se. To je cilj nove godine. Evo ti, Lenjak, jedi. Vjera Mujović, srećna ti nova godina. Ja bih volila, ako možeš, dođi ovdje ispred za kraj. Da nam kažeš na francuskom i na ruskom srećna nova godina. S novim godom. Zdravlja i šestja. To bi ruski. Bon ane. Vjera Mujović. Srećna nova godina!